s drugaricama! Napila se od dečijeg šampanjca. Zašto ste vi želeli da ja snimam ovaj sadržaj, brate? Znam da vam verovatno nije drago što me vidite, verujte, nije ni meni, zato što mi je pala ova ideja na pamet, a to je... Zašto bi mi samo na live-u snimali i komentarisali kidekse na TikToku kada jednostavno mogu ja da snimim klip na YouTubeu i onda da se vi smijete, pošto vama je očigledno ovo smešno kada meni se kidaju živci, ali nema veze. Ovo je prvi klip na Novci CC kanalu. Ostavite like i subscribe se na kanal jer ovo će da bude jako težak serijal i jako teško za snimati i... Pola grada bi upila za moje tijelo, šta bi se već drugi ti na fone, ne kaže birati me postojeće broje, ja pijena za policom, se ne i drugo. Zašto ste vi želeli da ja snimam ovaj sadržaj, brate? Zašto? Znači, malo mi je što ih gledam na live-ovima, još ste mi tražili da snimam za YouTube ovo, brati. Buras. Ja već se iznervirao, brati, kad sam čuo majke mi, brati. Javi ti na fone, ne kaže birati me postojeće broje, ja pijena s drugaricama, pejem se... Pijena s drugaricama, Pa da, brate, napila se od dečijeg šampanjca, ja ne znam šta vam nije jasno, buraz. Gledaj onu čupa čup slizalicu, brate, i taj šampanjac. Ona se napije, brate, ona ne zna de, on udari na mafiju to, brate. Reći, tebi robija se zmeši. Sad ja mislim da sam sve vidio u životu. Ovo je dotaklo toliki nivo cringe-a, brate, da mi se okrenula jetra, buraz, gotovo. Čkej, beogradski, totalno... Sad sam, sve ti oprošteno, sad sam sve video. Totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. I onda ja kada dođem i isprozivam i isprokomentarišem ovako nešto, onda dođu neki ljudi u chatu, brate, na TikToku, na live streamu i krenu ti samo hituješ, ti samo vređaš. A kako da, brate, drugačije komentarišem? Šta ja treba da kažem na ovo? Ajde, šta ja sad treba da kažem na ovo? Bravo što se izbuljila, bravo, brate, što izgledaš, burazeru, kao i goblin burazeru iz Gospodara prstenova, buraz. Ne da, tata ne da, a ona meni diže noge na ramena. Zvona oba telefona, nema čemu da se nađe, sigurno da ni... Ste vidjeli Rock Fam? Telefona da ti budem dostupan. Rock Fam, bre! Rock Fam meti otet, buraz. Znao sam da je u Rock Famu, brati. Abrakadabra, čiribu, čiriba, sve za ne otvori se za paket ili dva. Koji me paket ili dva, čega, brati? Otvori se za kesu da ne otvorim te ja. Kad se ovako skupim, verujte mi, kad se ovako skupim, brate, cijel ono... Znači, koliko znači, samo ono nešto prođe kroz tebe, brati. Si bila lepotice. Sami gdje smo to bili, a ti to da priješ, kažeš da se bre smiri. Ma neću to da pojme i dobro je. Ne, ovo je zaslužilo blok, brate, Ne mogu više, ljudi, to je to, brate, dosta je bilo za prvi klip i previše, brate. Nemojte da očekujete da će ovo da budu daily uploadovi. Ovo, brate, znači, jedva i gledam na TikToku, ovo ću da snimim prvi klip, da vidim kako će da prođe ako vam se bude svidjelo, kako se zove, mora barem 50 lajkova za sljedeći ovakav klip. Barem 50 Evo, 20 lajkova. Barem 20 lajkova za sljedeći ovakav klip. Tako da, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Prve epizode na Novci CC kanalu. Tako da ostavite like,
Subscribeite se na kanal da budete obavešteni za još ovakvih klipova. Na ovaj kanal ću isključivo da snimam reakcije i zajebancije itd. Tako da, no Nole Gaming, tako da ono. Vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!